Nakon akcije 100 terena za jednu igru, Mozart fondacija je pokrenula novu akciju koja je posvećena ljubiteljima najvažnije sporedne stvari na svijetu. Odakle bi ova akcija krenula ako ne iz Niša, rodnog mesta naše fudbalske legende i selektora reprezentacije Srbije Dragana Stojkovića Piksija. Ova škola se nekada zvala Osnovna škola Moša Pijade, sada se zove Osnovna škola Kralj Petar I, ali bez obzira na ime, mesto i lokalitet ostaje tu. 73. godine nasledila sam treći razred, treće pet odeljenje u kome je bio i naš Piksi. Imalo je dečaka koji su voleli samo loptu. Međutim, igrališta nije bilo. Dečak koji se najviše isticao, treći je razred bio. Uzme loptu, juri oko jedne voćke, oko druge, oko i da golove. Znači, golovi su bili voćke, nije bilo, ili stave nešto dečica. Pa nisu neki, da kažem, bili uslovi, nego to je ono što imaš. To se u principu fudbal igra svuda. Gde god je bilo malo mesta, ravnog mesta, mi smo igrali fudbal. Postavimo dva kamena i to nam je gol. I onda smo igrali i sa voćem i sa svim onim što je ličilo na nešto okruglo. Tako je. A imati loptu u to vrijeme, to je zaista bilo velika, velika privilegija. Ja ga pamtim kao jednog smeđeg dečkića malog, ravna kosica, onako štrikano džemperče. Jer tad sam i moje deci štrikala, ništa nismo kupovali. Dok je u školi, igra se sa drugovima, posle škole, on izađe, pa u ulici. Sa društvom igra loptu, sve do 7 sati uveče, do 19 časova. I onda kaže, jurne, ja, kaže, prekidam igru, idem da gledam Pixi Dixi, crtani. I od tad on je dobio nadimak naš Pixi. Ali, njegova majka kaže, mi nismo želeli, kaže, da on igra fudbal i to, a on kaže uzme biciklu, pa biciklom pođe, navodno da ide kod drugova da se igra. Međutim, on ne ode na igralište. Ode na igralište da vežba. Jedno detinjstvo koje je odisalo iskrenošću, koje je odisalo drugarstvom. I to su momenti, naravno, u životu koji ne mogu nikada se zaboraviti. I ja sam zaista i ponosan i srećan što sam upravo jedno tako detinjstvo imao. Prvi profesionalni ugovor Dragan Stojković Piksi potpisao je upravo sa Radničkim iz Niša 1983. godine. U dresu ovog kluba zabeležio je 70 utakmica i 8 golova. Stojković je sada i 1-0. Kombinacija Radosavljevića, kojeg vidite sa raširenim rukama, i Stojković je pogodio mrežu. Nakon Radničkog, sadašnji selektor reprezentacije Srbije nastupaju Crvenoj zvezdi, Veroni, Olimpik Marseju i Nagoji. 2001. godine Dragan Stojković odigrao je dve oproštene utakmice, jednu u Nagoji, a drugu upravo ovde na Čajiru, kada je Radnički ugostio Vardar. Pa stvarno, kad se setim tih trenutaka, stvarno je bilo nešto neverovatno što Niš pre toga nikad nije doživeo, a verovatno će proći još mnogo vremena ako opet to doživi. Mislim, ovde je bio neki stari stadion, ja mislim da je bilo nekih 25-30 hiljada ljudi, bile su tribine prepune, atletska staza ova na Čiru je bila isto prepuna. Mislim da su u tom trenutku sve, ceo grad je stao bio i svi su bili na utakmici, tako sam osjećaj imao. Na atletskoj stazi su ovde bili učenici, naši najmlađi sugrađani iz Niša, bilo je puno, ja mislim da su bili 2-3-4 hiljade učenika osnovnih škola. I stvarno je bio jedan veliki spektakl. I nama igračima, kolegama je bio onako jedan dan za nezaborav. Prvo što je bio spektakl, drugo što je jedna takva fudbalska zvezda što se oprastala u Nišu i što smo mi bili deo ceo te priče. Kako kažemo, on je, sećam se te utakmice, bio je pun stadion, došao je helikopterom, tu mu je bila porodica, vrlo emotivno je bilo. Bio je tu i Dejan Savičević i Najdovski i svi ti neki njegovi drugari, Panče, mislim, svi ti neki njegi drugari, njegovi saporci i bilo je onako u slučionici sve i svašta, ali dobro. Mislim da nikad nije bio ni puni stadiona i neće skoro biti.
Kompani Mozart još jednom pokazala pre svega jednu viziju. Pokazala je humanost, pokazala je sve ono što dobri ljudi rade u životu. A šta u stvari treba raditi? Pa treba samo se truditi da se stvore uslovi za ove mlađe naraštaje da se bave sportom. Bilo kojim, da li je fudbal, košarka, odbojka, sasvim je sve jedno. I ja sigurno podržavam takvu akciju i mislim da je to jedna odskočna daska, ako mogu tako da kažem, za neku lepšu i bolju budućnost. Teren je odličan i zaista nam je dobrodošao. Tako da u Nišu zaista ima malo ovakvih terena. Ovo je jedan od prvi novi teren ovakvog tipa. Jako smo zahvalni i Fundaciji Mozart, opštini Palilula koja je inicirala postavljanje terena ovde, a i naravno da u svemu ovom ulogu ima Dragan Stojković Piksi kao bivši đak. Predivan osjećaj za jednog gradonačelnika i predivan osjećaj za sve nas koji živimo van Beograda, kada se neko ko uspe u životu, a potiče iz nekog drugog grada koji nije glavni grad, vrati svom gradu i na ovaj način vrati sve te dobre stvari. Mi se ponosimo Draganom Stojkovićem i verujte, nikada nije rekao da ne može da nađe vreme za Niš, da, ili da donira, ili da pomogne, ili da otvori neki teren poput ovog današnjeg. I verujte, to je jako lepa stvar za roditelje, za decu. Ovo je nešto što trajno ostaje školi. Ovu školu koju on pohađao smo renovirali posle mnogo, mnogo godina. Energetski je sanirali, što je najvažnije. Sada dečice imaju bolje uslove za rad i sad uz ovaj novi sportski teren, to je sjajna stvar. Ovde u gradu Nišu je stvarno veliki problem i treniranje i tereni i sve to zajedno. Tako da više ovakvih terena sigurno bi bilo bolje za naše sugrađane, za naše najmlađe. I podržavam u kompletu celu tu priču i nadam se da neće biti ovo jedini projekat, nego da će biti još u ovom našem gradu. Na tim malim terenima, u tim nekim prašnjavim ulicama, na nekim terenima iza nekih zgrada, tu su se u stvari rađali ti neki veliki šampioni. I to je tako bilo i mislim da će tako i ostati. Tako da, fudbal je više odigrano što smo rekli, a da mali tereni stvaraju velike šampione, to je definitivno tačna konstatacija. Siguran sam da nema ni jedna škola u Srbiji. Znači, selektor reprezentacije Dragan Stojković Piksi je đak ove škole. Takođe i Andrija Živković. Osim njih, tu je još mnogo dobrih fudbalera koji su igrali u raznim ligama, u raznim državama čak. Znači, tu su i Saša Stojanović i Saša Mrkić. Da ne nabrajam sve od onih starijih generacija. Ali zaista nijedna škola nema u ovom momentu i selektora i igrača reprezentacije. Ovo je jedan region i ovo je jedan deo Srbije koji definitivno rađa talente. I ako se vratite u neku prošlost, vidjet ćete koliko je tu imena, zaista velikih imena u tom profesionalnom fudbalu izraslo, upravo s ovih prostora. Verujem da će se nastaviti u tom pravcu da se rađaju talenti i verujem da za budućnost, pre svega za fudbalski klub Radnički iz Niša, ne treba previše da brinemo. Jer zaista je ovo jedan region koji je jedno tlo koje rađa taj potreban talenat za bavljenje fudbalom. Koliko je uspešnih, ne zna im se broja. Zato tebi hvala, lepa škola moja. Među uspešnima izdvojit ću imena kojima se ponosi okolina cela. U dvorištu ispred škole male, davne godine 73. šutiraju deca loptu između drveća. Grane se savile, igrači su niski i stiče se dečak sa nadimkom Piksi. Ponosna si školo, otkriven je talenat kao mali proletni cvet kojim se ponosi ceo svet.